Bože, koliko lepa devojka sedi preko puta mene. Nedavno je stigla sa momkom. Nalazimo se na slavi jednog našeg zajedničkog prijatelja. Nismo progovorili ni jednu jedinu reč. Njih dvoje sve vreme za sebe nešto šapuću, dok on kontroliše sve, svaki njen pokret, pogled. Sviđa mi se. Ne sećam se kada sam posljednji put sedeo sa takvom devojkom. Osjeća se pulsiranje apsolutne ženstvenosti koja potpuno razorušava. On mi se ne sviđa ni malo. Grub je, površan, nametljiv, prazan. Mada, pitanje je ko bi pored nje uopšte i mogao da mi se svidi. Ona je pametna, vidi se, ali očigledno nedovoljno čim je sa njim. On je glup, ubeđen sam, ali očigledno ne sasvim čim je uspeo da je osvoji. Sedim preko puta njih i na salveti zapisujem ovu priču, polako, reč po reč. Gledat ću da joj proturim na trenutak, kao mali znak pažnje, kad ovaj ne vidi, mada sumnjam. Već vidim da mi se krišom podsmeva, pokazuje nešto u mom pravcu, pravi me budalom. Ali ne brine me kada me budale prave budalom, navikao sam na to. A i onako je uvek moja poslednja, pisac sam, moje reči najduže ostaju. Poznajem ga iz grada, znam taman toliko o njemu da mi se ne svidi. Nju vidim prvi put i nije mi jasno gde je bila do sada. On je nedovršen u svemu, osjeća se sirova snaga, pomešana sa lažnim trendom i neukusom. U stanju je da priča satima i da ti ne kaže ništa. Njoj to nikako ne treba. Međutim, da li ona uopšte zna šta joj treba? Zna o njemu samo ono što čuje od njega, vidi samo ono što on želi da vidi, dok sve ostalo prolazi pored nje. Sigurno je dugo bila sama, sazidana u tvrđavi koju je sama sebi skrojila. On se pojavio, ispričao svoju mačo priču koju priča svima, nekoliko uigranih trikova i ona je nasela. Prvo se verovatno dvoumila, merila svaki detalj, a posle pustila da se stvari razvijaju svojim tokom. Sigurno mu je rekla neke reči koje je dugo čuvala samo za sebe i to je to. Sada su zajedno, on ima svoje razloge, ona svoje, a i ja svoje. Kako je samo lepa. Dama od glave do pete, pogledaj samo taj osmeh, stav, ruke, držanje. A on kao da je čitav svoj život radio prekovremeno na odeljenju za debile. Sa takvima je teško deliti i ulicu, a kamoli krevet. Ne znam kako je to uspeva. Osluškujem njihov razgovor, pomalo mi je tužan, smešan. U stvari, on mi je smešan, a njen mi je žao. Ne ume da je nasme, ne ume da je zagrli, poljubi. Sve vreme pritiska, a ona trpi i misli da je tako mora. Umjesto da savjetuje ona njega, on učinju kako da postane žena. Već vidim kako je usmerava, oblikuje. Umjesto da je pusti da poleti i da zavoli njenu slobodu, on je prilagođava sebi, svojoj osrednjosti. To je kao da orla pretvaraš u papagaja, a umjesto neba nudiš mu kavez. Kakva to nesreća progoni ženu da završi u krevetu ili u braku sa ovakvim? Te ih samo nalaze. Zar je moguće da su toliko slepe? Šta god da kažem, neumesno je. Ona bi bila na njegovoj strani šta god da uradim. A koliko toga bih joj rekao? Po načinu na koji se smeje, vidim kako su je vaspitavali. Po držanju tela i po pokretima ruku tačno znam čime se bavi i šta sluša. Po rečima koje koristi, osjećam šta studira. Vidim da je odgajana nežno, strpljivo, sa puno ljubavi, ali uzalud kad će ovaj sve to vrlo brzo da razori. Izgleda da vidim sve, samo ne vidim način kako da joj se obratim. Prečutno sam joj govorio u sebi. Dušo, upropastit će te, iscedit će te kao limun. Beži od njega, skloni se. On samo truje tvoju lepotu svojim glupostima. Zar ne vidiš da se folira? Zar ne vidiš šta se krije iza? Šta će ti on? Ne nasjedaj, sve je to laž. Možda ne znam ništa o tebi, ali znam da on nije za tebe. Osjećaš se sigurno sa njim, ali to je trenutno. Tebi ne treba privatno obezbeđenje. Tebi treba neko da te voli, da ti se posveti kao ženi. Što mu se više predaješ, teže ćeš posle da odeš. Što mu više obećavaš, veći te ambis očekuje. Zašto nasjedaš na njegovu priču? Šta će ti to, mala? Beži od njega, idi.
Sedim preko puta njih i završavam priču, vreme je da krenem i da stavim tačku. Očekivao sam da je ostavi na miru bar jedne sekunde, da ode do kupatila, da zadrema, padne sa stolice. Nema šanse, ne ispušta je. Prepisao sam ovu priču sa salvete. Objavio je u nadi da će da je pročita i razmisli kome poklanja svoje najbolje godine. A i ko zna, možda mi se javi pa najbolje godine provedemo zajedno. Ali za početak, beži od njega mala, ne nasedaj, ne treba ti to.